Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate 30 minuta. Moja gošća je rođena u Beogradu, odigrala je više od 200 pozorišnih i oko 140 uloga na filmu i televiziji, dobitnica više značajnih nagrada, i za nje je više od 50 godina uzbudljive karijere, ali i dalje neumorno radi. Ona je vernik glume, i sve je podredila. Gošća 30 minuta, Ružica Sokić. Dobroveče, dobrodošla. Hvala, skoro ste me rasplakali. Ne, to je već malo teže. Jeste, nije. Ja sam jako osetljiva i sentimentalna i srećna sam, eto, što mi je Bog šapnuo da dođem. Mm-hmm. Jer ja sam bila u dilemi, šta ću ja sad više da pričam mladim mm-hmm. ljudima, ali... Dobro je što sam došla. U najavi kažem, ne znam da li vam se to dopada, vernik glume. Jeste. Stvarno ste sve glumi dali, jel' to? Pa jeste, to je dosadno, to je sramota u stvari. Uh-huh. Ja sam sad ipak racionalizovala malo sebe, toliko sam sumanuto, samo emotivna uh-huh. i sve. Plačem stalno i za druge i za sebe. Žao mi je što se nisam malo više bavila naukom. Uh-huh. Pa ipak mislim da je to šteta. Samo sam se okrenula na onu stranu, ali to je moralo tako da bude, jer jako je teško. Ja nisam bila glumica koja je imala neke podrške, da sam ja imala neke osobe koje su ultimativno mogle da traže da se ja pojavim. Ja sam se dosta namučila, petljala, ali ipak nekako... Valjda mi je Bog pomagao. Uh-huh. Tako da bi bila vrlo nepravedna prema sebi i prema Bogu ako bih rekla da mi je nešto oduzeto. Da, tako, ne. Tako. Čak više sam i dobila, imala i otela nego što bi možda i trebalo. Volio bih da spomenem samo nešto, vratit ću se par meseci unazad. U Ateljeu 212 predstavlja monografije iz edicije Udusa, i to mi jako bilo lepo, i njoj ste onako sve, otprilike u njoj se sve ono što ste odigrali, i kažete, kaže ovako sledeća, glumica domaćeg pisca za domaćeg gledalca. To mi je najveći komplet. Verujte, Romčević, ja sam plakala. Kad je on iznedrio iz sebe, kaže hvala RS, dakle, moja Ružici Sokić, zato što je jedna od retkih glumica nešto uradila za nas domaće pisce. Mm-hmm. I to je, on je mene promovisao kao glumicu domaćeg pisca, a svi koji su malo me zavideli, nisu me voleli, to su mi kao minus stavili, da sam ja glumica crnog talasa, da ja samo mogu da igram ološe i tako te osobe sa dna. A vidite, margine, naš domaći autor je biser. To, a ja sam, eto, voljom sudbine, nisam ja to birala. Tako. Možda sam intimno i ja bila nesrećna što sam se nepovoljno pokazivala. Moja mama kaže, juj, kaže, što si ružna. Kaže, ko da si sušen u sulundaru. A za moju mamu ja sam bila dobra samo kad sam pristojno i lepo izgledala. Dešavala. A tako i u pozorištu bilo. Tako, kad je mama vam je uvek ono, kažete, kad ste igrali nešto kod Popovića, čini se Popovića neki tekst. Jeste, uvek se ljutila što sam sebe nepovoljno prikazivala, ružna i tako dalje. Moja mama je mislila da sam ja dobra samo kada sam lepa. Pa ja sam patila mnogo. Ja nisam bila zadovoljna nekim svojim fizikusom, pa ja i nisam lepa. Ja imam nepravilno lice, mene, na primjer, kamera je htela u onim serijama gde nije bilo uslovljeno da mora faca da bude. Da. Ja sam najsretnija bila s kamerom. To mi je najveća ljubav, ali to su one prve serije, velike serije, divne, one iz Crnog talasa, eto, šta da radim, tad sam se rodila i tad smo radili i to je bilo divno vreme. Tako je. E sad, tada ste rekli na ovom u Ateljeu, kaže, ni u snu nisam sanjala ovako nešto, sluđena sam, i jedino o čemu sada mislim, šta ću sledeće da igram? Jo, slatko je, to je neko kazao od ovih mojih prijatelja koji su bili, to je bilo, govorite o onoj večeri kad smo slavili, kad su mislili,
jao, Bože, šta sam ja doživela od ljudi meritornih. Oni su mene toliko hvalili da sam ja ovako na kraju rekla, jao, Bože, da li možda oni misle da ću ja umreti? Skoro pa da mi veru iskreno. Ne, pa ja veru. Kunem vam ali se ali jeste malo uvek je onako, začuđe toliko se kad... Toliko divni ljudi, božanstveni. A inače u životu sam i gorkih se pilula napila. Nepravdi. Meni su oduzimali jao, pa da, to je kuriozitet. Ja sam igrala sa Richard Bartonom. Da. Kad smo, ono, znate, Tito i ovo, ono, i mene su izbacili iz projekta. Zašto? Što sam ružna. Da li je moguće? Da. Kunem vam se životom. Tako su vam rekli. Ne, izgleda to dobro. Rekao mi čovek, sreća što sam mu ime zaboravila. Kad sam ja jadna došla, ja sam već bila afirmisana glumica, ali sam negde išla na neku tezgu. I u tom nekom intervalu snimao se dalje taj film, kako se titovalo. Zaboravio sam i ja. Dobro, setit ćemo se. Setit ćemo se u Udruženim snagama. Dobro. Tako sam ja otišla i kad sam se vratila, mene sačeka taj direktor filma i kaže, ti ne možeš to da igraš. Olgu Dedijer. Mala epizoda, a ja velika, najveća glumica. I onaj čuveni snimatelj isto hrvatski snimao. A on, njegova je to bila greška. I kaže, ne može, ne odgovaraš liku, kako ćeš ustita, strašno. A ja kao, pa zašto, pa šta? A onda dođe ovaj direktor, jedan niže granga i kaže, slušaj, ne možeš da igraš, ne možeš. A ja kao, zašto? Kaže, ličiš na hajvana. A ja kažem, šta je to hajvan? Nisam znala. I verujte da sam ja dugo nosila u sebi to da pitam šta je hajvan. I neko mi je prevodi i kaže, to je stoka. Znači, ličio sam na neku stoku. A to nije bila... I to je ostao kompleks meni. A ne, ja verujem. Verujte, 7 dana ja sam s mojim jadnim tatom, pošto smo bili u zajedničkom stanu, u istoj sobi, ja sam prekukala, 7 dana sam legla, nisam mogla da ustanem od sramote. I onda me tata jako kritikovao, kaže, sram te, bilo kukavica jedna, kako te nije sramota, znaš šta sam, da sad te uzdišeš i ovo, ono, ništa mi nije pomoglo. Pa vero? Ništa. I to je... I to vam je ostalo urezano, onako. Do kraja života. Ali verujte, bez trunke žaljenja. I prvo hoću da kažem da me zamenila moja ljubimica glumica, zato neću ime da joj pomenem. Nikad je zbog toga nisam mrzela. Da li je nju grizla savest, baš je briga, ali oni su helikopterima išli, a ja siroče, najurena, Hardy Krieger. Hvala Bogu, nisam izlapala. On me uhvati, on je igrao u tom projektu, a mene su zvali negde, gde beše da dođem, gde je bila cela ekipa, gde su morali meni da otkažu onako zvanično, i tu je bio Hardy Krieger. I tu su svi bili glumci strani, bio i ovaj Barton, bila Elizabeth Taylor, a ja... kao da su mi odrali sve, celu ko... Toliko sam se stidela. Ja sam mislila da ću umreti od stida. I zamislite Hardy Krieger, koji me video u životu 2 puta, on je pročitao suze u mojim očima. I sa ženom je bio, to je negde na Tjentiš, gde smo bili, kad smo s Titom se sreli tamo. I onda je on meni rekao, Hardy Krieger, da me poziva, da oni imaju nekoliko objekata na moru i da ću biti njihov gost. On je osetio koliko je to nepravedno i koliko sam ja pogođena. Ja sam, mislim, ću umreti. Kunem se životom, zamislite ja i Barton, u kadru, i posle... Vi ste stvari patili zbog nje, zbog Bartona, nije zbog drugi. A ostalo je u tom filmu rame moje, jedino. Jel da? Da, kao kadar. A to je slikao najveći majstor. Ali znate šta je uradio?
izmislio, zato nekad su ti umetnici, mi smo šašavi, da to naprave ovako, ovako elipsu i da kamera ide oko tebi. A mi, a glumci koji igraju su ubačeni tu. I šta se dogodi? Potpuno nesrećan slučaj. On nije predvideo, a sa nultim objektivom. Znači, nultim objektiv deformiše ako se ne namesti. I on je samo provozao to, i ja sam bila tu i nedarne, ko sve nije bio. I kad su oni to gledali, kaže, to je nešto najstrašnije, ovo što je rekao Hajvan. To je, kaže, toliko deformisano. Kaže, u jednom momentu moje lice se ovako širi, ovako. Razvuče se. Onda, kako ide dalje, onda ono ovako. To je neviđeno. Ali čudi me da nikom nije palo na pamet da, ipak sam ja tad bila i poznata i tako, briga ih je bila, da nisu kazali, ajde mi ćemo to ponovo da snimimo. I to je, ali to je korisno za mene. To je toliko meni značajno u životu da sam ja to preživela. Zamislite Richard Burton. I on je u stvari jako lep čovek. Inače, on, kad gledamo ove filmove, nije pravilnog lika. Ispadne mu neka veća glava, pa ne znam, ovo ono, ruke božanstvene. Sve to, kad se ne snimi kako treba, sa dobrim objektivom i svetlom, može da bude strašno. I tako sam vam ja doživela to. I kad, da vam napišem kraj. Da. I to se sve dogodi, ja sam preživela. I zamislite, prođu 1, 2, 3 godine. Kako beš, Užička republika. Ja imala epizodu. Ja iz mrtvih ustanem. I meni Žika Mitrović da jednu epizodu, da odigram tu majku kojoj donose mrtvog sina na onome. I verovali vi, to smo u Užicu snimali, bilo je puno statista. Znate, narod. I ja. Ja sam bila ubeđena da je to, da je to istina. I uopšte nisam... To su ridale te žene koje su gledale, statistkinje. One su plakale. Ja sam to odigrala. Tako da sam dobila Zlatnu arenu posle toga. Toliko je to bilo ubedljivo. I dan danas, ja kad vidim, ja se zaplačem. Eto, vidite, to je sudbina. Eto, oterali su me nepravedno. Ali ste imali povratak koji vam je... Ja vam tvrdim, to nije slučajno. Ja verujem u neke zaumne stvari. Otkud da se baš desi sad Užička republika, pa ta mala epizoda da je odigra i da tako to prođe. Ono što mi je bilo interesantno u vašoj biografiji, o sebi kažete sledeće. Osjećate se kao početnica koja je obećala. Pa ja mislim i sad isto. Jel da? Da. Ko zna šta će biti. Sad već je... Već je čvrsto. Da. Ne maštam više u tom pravcu. I daj Bože da nađem drugi cilj i drugi smisao. Jer ja sam ostala dužna sudbini, dužna Bogu. To je sramota. Mnogo sam jednostrana. Igrala sam samo te uloge koje sam odigrala. A one, molim vas, a one koje nisam odigrala, pa sad treba njih da igra. A šta je to stvar? Pa Bog sve ti zna, ne znamo. Pa je li moguće da nešto Ružica Sokić ima koje nešto neostvarena želja da igra? Jel to je postoji? Ja više, iskreno sada kažem, prvi put to ću izgovoriti, nikad to nisam do sad rekla, nemam želju da neku novu ulogu igram. Prvi put, to je nešto u meni nije beznačajno. To je tako naređeno meni. Jer sve verovatno od početka ja sam slušala neku tamo naredbu. I sad kažem, čuti, sedi i bledi.
Ali ne date se, vi igrate, vi dalje, imate repertoar, imate neke predstave koje su... Imamo, eto vidite, imamo kod Batrića, njega jako volim i hoću da pomenem taj festival čudesni. Ako imate onaj papirić, samo da preletite. Imamo ga, festival, to sam hteo da kažemo, dakle, počinje 9. marta, sutra, veče, Ružica Sokeć otvara festival. Ja sutra, ne, nije sutra. Ne, 9. marta, ovo je 8. marta danas. A? Eto, e sad, otvara festival i... Međunarodni pozorišni festival i, kako je Batrić rekao, dolaze onako velika, čini mi se, pozorišta i potpuno jedan neverovatan program, je li tako? Ja sam zapanjena. On je onako iz nekih sentimentalnih razloga, mi smo veliki prijatelji, rekao da ja otvorim. Pa dobro, pošto sam ja prvo, ja sam trebala s njim ženski orkestar, pa eno su instrumenti čekaju. Ja sam ubeđena, ja neću odustati. Ja neću odustati. Ali ženski orkestar, ajde pre nego što krenem na festival. To mi je fenomenalna priča. Vi ste to njemu ispričali da bi vi imate onako jednu viziju da napravite ženski orkestar kod njega u pozorištu Slavije. Jeste, a ja sam bila, to je bila moja klasa. Da, predavali ste glumu. Jeste, kod ovog Đokovića. I tu su, napravili smo podeli ovo ono i mi smo to uradili. I odjedan put se dogodi neke okolnosti. Dobro. Okolnosti koje su ovako čudne, ekipa mladih. Ja sam mislila da su oni amici. Oni su lenji bili, nisu hteli da nauče, molim vas, pesmicu. I mene to razočara. Ali ja sam takvu tremu imala kao profesor. Na ispitu njihovom, ja sam te da se šlogiram. Nikad se nisam tako uplašila i takvu tremu imala za sebe, kao za njih. I tad shvatim, ne, ti reditelj nikad ne možeš biti, umrećeš. Jer ja sam toliku tremu imala zbog drugih njih, da vam ja opisati ne mogu. I to je jako lepo. Ali studenti su vas voleli. Jeste. I to je možda jedino što bi onako mogla malo da se družim s mladima. Ne, ništa ni da im režiram taman posle, ni da umrem od treme. Od treme, pa da. I sad, u toj ste onda imali neku ideju da napravite ženski orkestar. Jeste, i verovali vi ili ne, gde da nađemo sada žrtvu, gde ćemo, kako ćemo. I ja sam se upoznala sa Batrićem, jako mi je bio drag i simpatičan, i ja njemu kažem, ja kako sam Batriću, još nemate repertoar. Ovo je idealno. Vaša pozornica, to je u Londonu. London nema glamuroznije pozornice nego što je vaša. Ajte da mi ono što smo na klasi radili kao zadatak, da mi taj ženski orkestar napravimo u Slaviji. I ja njega otrujem tom idejom i verovali vi ili ne, možete da proverite da su ti instrumenti u Slaviji. U pozorištu. Čovek je otišao i kupio te instrumente i oni su još tamo, čekaju. Hoćete napraviti pratiti? Pa hoćemo! Ajde! Oni čekaju, verujte, sa nekom mladom ekipom, zašto da ne? Verujte, ti instrumenti ne smeju da ćute više. To je sad došao trenutak. Znači vi to morate organizati? Subinski trenutak. Pa ne, to je stvarno. Znači, Ruža Sokić će i režirati. Ne. Ali se ona bi mogli da napravi. Ali će uživati. Ja sam ubeđena da bi to čudo bilo u pozorištu Slavije. Ja ću razgovarati sa Batrićem, koga jako cenim. I toliko mi je drago što je dobio satisfakciju. I zaista se bori za ovaj festival i onako, po mojim informacijama, on svoje pare ulaže u to i dovodi razne pozorište i grupe koje su i tekako priznate. Pa ja sam, čoveče, on je meni da se ovako pokaže, jer on zna da ja njega jako volim i cenim, kao ponudio da ja otvorim. To je velika počast i ja sam to pristala, da li ću ja to uraditi ili neću. Ja mislim, ne znam, dobro, nije bitno, ali to treba. Treba da podržimo tu ideju. Ideja je savršena. Tako je. Verujte, ja sve što sam radila u Slaviji,
To je divno. Evo i taj kvartet Harvudo, pa ne znam, Zavodnik i sve, sve. Ta, ja u stvari samo igram u Slavi, ja i ne igram. U narodnom ste, pa u narodnom. Pa mi se desio jedan ovako nesporazum, maler jedan oko teksta. Desilo se tako nešto. Nije baš lepo, dobro. Ali dobro, sve se lepo završi. Tako, tako. E sad, očekuje nas na festivalu, kao što sam rekao, od 9. do 16. marta je festival. Mogli, dolaze nam ljudi iz Kazahstana, iz SAD-a, naravno. Eto, kažite iz kojih zemlja. Iz SAD-a, Crne Gore, Bugarska, Makedonija, Maroko, Rumunija. Čak, evo ovo što sam sad spomenuo, neka bude umetnost. Iz Amerike. Yes. Znači, čudo. Jedan onako program, čini mi se, za svakog ponešto, a i priznata pozorišta i čini mi se veliki komadi. Medeja je u pitanju, da, Pasolj, ja sam iznenadio. Karakoz. Zaista, znači, onako obećavaju. Narodni poslanik je iz Srbije. Evo, imamo predstavnika iz Srbije isto. Odlično. Znači, kao što sam rekao, od 9. do 16. marta pozorište Slavija. Međunarodni pozorišni festival. Jeste, ali čekajte, do 9. Od 9. marta do 16. Pa da. Tako je. Eto, hvala vam što ste najavili to, ali ja sam iznenađena da nisu više se angažovali. Oko... Gospodin Batrić je toliko skroman. Mm-hmm. To je trebalo sada da udarno bude, baš da vide, jer sad ništa mi u stvari ne igramo. Da li verujete da, kaže, nema para? Nema to sam hteo, Ruža, da vas pitam. Čini mi se da se, iz Ministarstva kulture nam kažu sve manje i manje para ima za kulturu. Čak kažu, nema uopšte para za srpski film. O čemu se radi? Pa vidite, nema. Znači da to je najmanje važno. Uh-huh. Da je to nešto važno, našlo bi se. Za sačuvaj Bože, za bolesne i za neke stvari, oni izvrte. Ali nepravedno je kultura pastorče odavno. Uh-huh. Zato što eto, nema uslova. Je to stvarno samo zato što nema para ili nema... Pa nema para. Ali ono što ima, ide tamo onima koji imaju veliku šaku. Aha. I koji umeju da stisnu to. Pa, to, znači, da li je to želja ili zaista ono što nam kažu da nema para? Takva ili... sudbina nema para, činjenica, verovatno su pokrali, sve moguće su isisali i sad se to vadi. To onako na kašičicu. Na kašičicu. I sad normalno ko uvati. Pa, razumete. A obično uvate oni. Ali to, obično uvate to što oni. Sam tu videla, kamo sreće da bilo šta od tog repertoara mi možemo da igramo. Da, da. Nećemo. E sad, Ružica Sokić kaže na pitanje, jeste li vi ikada osjećali kao fatalna žena? Vi kažete, ne volim takve žene uopšte. Ne. Jel tačno? Ma kakvi ja kaže, sam... ne volite ni u pozorištu da ih igrate? Ma kakvi ne, nikada. Jel da? I ne umem to da odigram te kao Ksenija Divna Jovanović. Sad je, hoću da pomenem jer ona čuje to, sigurno jedna divna glumica, divna dama. Ona je to umela da igra. Yes. Dostojanstvo. Ne, ja sam trapađoza. Ja sam uživala u tim likovima. Ali kaže, želela sam, kaže, ja sam se najbolje osjećala kad sam igrala majke. Ja? Aha. Pa nisam baš mnogo igrala. Ja tek očekujem da ću igrati. Vidite kako se me sad podstakli da se ja zamislim nad tom idejom. Jel da? Pravo da vam kažem, glupo je sada da ja toliko, nije lako sada, znate, memorisati to. Da. Evo da razgovarate sa psihijatrima, to je jako zanimljivo, stresovi. Mm-hmm. Stres je užas. Mene stresovi su razneli. A inače sam tremaroš. Nije mi sve jedno. Ja imam veliku tremu kada treba da igram. Mm-hmm. Vidite, to nikada nisam mogla da savladam. Toliki sam tremaroš da to me je koštalo života. Evo, i tu sam se dosta istrošila. E, tačno, gluma je profesija, čini mi se, ja mislim da toliko živaca treba, toliko energije, toliko svega. I onako, uvek kažem, kao, kad ostane onako glumac u mozgu, negde onako, čini mi se, to je negde uspeh, da ostane nekako zdrav i razuman u glavi. Mislite da ostane normalan? Da ostane normalan. Pa ima, to zavisi od ličnosti. Naprimjer, ima divnih, ja
neću sada nijedno ime da pominjem, jer neko ću zaboraviti. Mi imamo božanstvene glumce, toliko talentovane, i to ova mlađa od mene generacija, svetske glumce. Ali i mnogi su se ostvarili, evo, i u inostranstvu i tako, oni još i koje kako preživljavaju, ali je teško. Dovoljno da nosite taj balast, da sad vi trošite, bacate pare, a deca nemaju da jedu. Ona jadna dečica, onaj dečko kaže, voleo bi da spavam, da mogu da spavam u toplom, znači spava na patosu, pa to je užas jedan. Toliko ima patnje i muke oko nas i nepravedno je da tražimo više nego što imamo pravo. Tako. E sad, za dobru karijeru, ono što sam rekao, ali bilo mi interesantno, uvek je čitam nešto u biografiju vašu, pa kažete, Ružica Sokić je prva opsovala na sceni, je li to tačno? Jeste, da, ali to je bila, znate, jedna toliko nevina psovka. A jeste, mnogo je ne, ali izazvala je bolne reakcije. Jeste, ja sam samo, da skratim jer bi do sutra pričali, i trebala da kažem na kraju, ja sam mnogo razočarata, od ozgoje srce koje imam, a u srcu ne znam, mnogo razočarata. Imala sam dva muža, jednoga prostite venčanog, drugog nevenčan, i taj nevenčan je umro. E, to je to. I onda da, a ovaj umro, a taj nevenčan je umro, Beš mu mater, to je bila psovka, da je Zoran Radmilović, svi su, to beš mi mater. I onda su se utrkivali, onda su otimali, što nisam mogla da zinem, beš mi mater, svi su oni, ko dalje pljune. Zoran Radmilović, Bora Todorović, pa ja vam opisati ne mogu, oni su se otimali, a to su, zamislite kako je to nevina, psovka. U poređenju na ove današnje projekte. Ali onda je Zoran Radmilović raspalio Zoka. Onda su bile prave psovke, pa sve više i više i više. Pa je postala ta psovka neinteresantna, banalna i tako. Tako, da, jasno. E sad, kažete nešto, uvek vas je, dok ste radili, a sarađivali ste dosta sa Borom Todorovićem, i uvek vas je zadirkivao, uvek je napravio neke... Moj dragi partner i drug. To je srce od čoveka. Evo vidite, i ostao je do dana današnjeg. On jedini dođe kad se meni nešto lepo desi, da mi čestite. Jel da? Jedini. To je lepo. Ali imali ste, kažete, u to vreme kad vam je pravio neke splekte, ne znam šta, nije vam to, niste nešto to mnogo volio? Znate koliko smo se mi otimali. On samo ovako peca me, gleda da mi ukrade štos. Jel da? Jeste. Ja se sekiram, onda smišljam kako ću sad ja njega da zeznem. Znate, to je slatko bilo. Jel tačno da ste udarili Batu Stojkovića? Da. Jel da? Mnogo me povredio. Stvarno? Mnogo izazivao moje strpljenje i nepravedan je. Bog dušu da mu prosti. Nije lepo zato što nije živ. Ali je toliko bio nepravedan. Ponekad prema nekome. Kaže da je bio težak za saradnju. Jel da je to bilo? Pa jeste, veliki glumac. On je najveći talent bio u to vreme. Niko, svi smo mi bili, što kažu, čikoprci. Ali on je nosio sa sobom količinu, meso, emociju, težinu. I on je nešto rekao meni, kad sam ja bila protiv toga da Muci Draškić bude upravnik posle Mire Trajlović, ja sam digla ruku i rekla sam da sam protiv. Zašto? Što smatram da upravnik ne može da bude Ljubomir Draškić, jer on je naš drug i na J mater smo i za upravnika je bio potreban veći autoritet. Ja sam to hrabro kazala. Dobro, a to je bilo vaše mišljenje? Moje mišljenje. I dobila sam ćušku. Bata Stojković se digne jer je trebalo tad nešto da snima, a Muci Draškić je bio upravnik i od njega je to zavisilo, a ja sam gađala Mucija Draškića, a Bata ustane i kaže bitango jedna pred svima, ceo kolektiv je bio unutra, kaže ti tako se usuđuješ da kažeš
i da ne kažem šta dalje. Da, i vi ste mu prišli? I to je, ova, to je toliko nepravedno bilo. Kaže, funjaro jedna, tu reč, pamtim posle, evo, 50 godina. Nema možda 50. Kaže, funjaro jedna, hoćeš da naškodiš, zamislite. A ja funjara, ja ovako krenem. A on je stajao ovako, nije se naslonio na zid. Dobro. I moja ruka sama poleti. I lupite mu šamar. Udarim ga tako da mu je ispala veštačka vilica. Jeste. I on se ovako osloni na zid, ja sam ga udarila. Ma najstrašnije, ova pesnica da je mogla da ubija, on bi bio ubijen. Verujte, ta nepravda, i nismo govorili 2 godine, pa da, zbog toga. I onda je on došao posle 2 godine, shvatio je, jer on je talenat veliki bio. I ja sam bila u pravu, tu je on shvatio, ali kasno. I došao je sa velikim buketom ruža i naše druženje je nastavljeno. I to jeste, i to ste posvetili knjigu vašim drugarima i prijateljima. Pa jeste, ima strašnje. Strast za letenjem, da, to je, na primjer, prava moja intimna knjiga gde sam ja o sebi nešto rekla. Jeste, jeste. A ona druga knjiga su drugi pisani. Moram da vas pitam, Ruža, za Oliveru Marković. Bila je jedna od mojih omiljenih i znam da ste bili bliski i mnogo vam je značila. I kako ste podnele ovom što... Pa da vam kažem, ona, to je lik, kako da kažem, lik iz bajke. To je... čovek, žena, ja je znam od najranijih dana kad je još sa Radetom Markovićem bila i oni su meni bili par. Zbog nje sam i postala glumica. Pa peva, pa šarm, pa ja sam luda za njom bila. Ja sam čučala iza raznih paravana i na svakoj njenoj predstavi sam bila. I ona me prihvatila onda. I postale smo i prijatelji. I mnogo smo se družili. I kad je Duško njen, ona je se preudala, jel? Za Duška nesretnog. I on, Duško, kad je ušao u njen život, onda isto sam, prihvatili su me, ali Duško je umro. I to umro, tako reći, pred njom. To je za nju bilo godine. Ona više onda... A kako je prestala da igra? Mnogo smo se volili. Igrali smo u jednoj predstavi zajedno. Dobro. Sakatog Bilija. I ona je igrala tu babu. To više nikad niko neće tu kreaciju da napravi onako kako je ona napravila. Ja sad vidim nju, celu tu ulogu, a ja sam igrala jednu manju ulogu. I ja sam gledala kako ona to... Pa to je čudesno, tu babu. To je neviđeno. I zamislite, na predstavi uz basanke išla u Narodnom pozorištu, se saplete i padne. Da, to znam. I nikad više nije stala na scenu. Da, znam. To je, eto, to je... To biće, Olivera Marković, to biće ne samo što je imalo ogroman talenat, ogromnu harizmu, ogromnu dobrotu, čestitost, pravednost. Ja nisam nikad, ni pre, ni posle, srela takvo biće kao što je on. Jel' tako? Da, to je sigurno. Ja sam uvek volao kod vas što nikad niste, velika ste glumica, i ja moram da kažem legenda, da li ćete vi složiti s tim ili ne, ali ja ću reći. Uvek sam volao kod vas što niste ljude gledali sa visine, niste bili uobraženi. To mi je uvek nešto što vas je činilo drugačije. Ali vidite, ja uvek o sebi volim loše da kažem. Moja mama je meni rekla, ona je mnogo značajna bila u mom životu, mama prejaka, posesivna. Ne pitajte. Ona je me rekla, što si tako snishodljiva? I ta reč me prati do dana današnje. Jel da? Ja mislim o toj reči. A volim što sam snishodljiva. Neću uvrediti nikoga. Nije to snishodljivost. To je poštovanje. Ja volim ljude. Ja volim svakog čoveka koji je čovek. Koji nije đubre. Da, ja sigurno znam da to nije onaj što je u Topčideru lagao da su se oni između, sa oproštenjem, ne znam šta. Da, da.
E, to je moje. Snishodljivo, ako je to snishodljivo. Onda? Ja volim da, ako mogu nešto lepo da kažem nekom čoveku, da se obraduje. To je tačno. Zamislite kad nam već javljaju da smo pre kraju emisije. A ja mislim da tek smo krenuli. Ja mislim da tek smo krenuli. Toliko sam. Kažete za sebe da ste neracionalna sam, uvek idem emocijom. Kad god ne poslušam emociju i intuiciju, pogrešim. Tačno, jest. Stopo. Ja što racionalno hoću da uradim, uvek je loše. Loše po mene. Ništa ne umem da smislim. A kada idem glavom, otvori se. To mi je rekao jedan kolega. Zamislite, zaboravila sam u ime. Nek mi Bog oprosti. Dobro. Možda ću se setiti do kraja. Kaže, što se mučiš tako? Nemoj, udaraš glavom u zid. Nikako mi nije išlo. Ja sam jako se teško afirmisala. Znate, iz više razloga objektivnih. Kaže, samo udari glavom u zid, otvorit ću se. I tako se desu. Yes. Tako je. Kažete ovako, obožavam glumce koji igraju srcem. Ne može se igrati rutinski. Teza osrednjih glumaca je da tako igraju, da pokazuju. Trenutak emocije je Božji, tu se vidi veliki glumac. Ja mislim da sve što ste igrali, igrali ste sa srcem. Jest, da. Čak igrao sam mnogo tih žena sa socijalnog dna, pa je bilo jako teško da se to razlikuje, da to, znate, ne bude baš onako. Dobro, mnogo sam pričala, ne. Niste dobro pričala. Kako je mužu, jel teško njemu da živi sa ljubicom? Pa normalno. Jel jeste? Možete, ne može do reči da dođe. Ali je pametan. On je mnogo pametniji od mene, inteligentan. Ja se nadam da će on gleda ovu emisiju. On me spašava. On mora pogleda ovu emisiju, ovo što ste sad. Pa on bi voleo to da vidi. Ne znam da li će videti. Morat će da pogleda. Ali je, on je, kako da kažem, neuporedivo obrazovaniji od mene, inteligentniji. On je srećan čovek. Pa da, a nije. Ja sam dosadna. To njemu smeta. Ruža, danas je 8. mart. Ovo je za 8. mart poklon za vas. Ja, divno! Hvala vam što ste bili kod mene u emisiji, to prvo. Srećan 8. mart. Juš, to mi je bilo lepo. Ne znam šta mislite o 8. martu, nije ni važno, ali ja sam vam kupio cveće. To je važno. Hvala lepo, hvala vam lepo. Eto tako. Evo ga, stavit ćemo ga ovdje za vas. Ja, izuzetno je lepo. Evo, vidite. I kupio sam ga, verovali ili ne, na Kalenić pijaci. Pa divno, komšilu, valjda će mu se vidjeti. Ruža, puno vam hvala, želim vam dobro zdravlje, to prvo. To da mi poželite. To dobro zdravlje, a ovo sve ostalo, kako želite? Samo da budemo zdravi i da se radujemo. To, i da se smejemo. Samo to nekako da uspemo, onda smo pobedili život. Hvala Ruža još jedno. Hvala i vama, bilo mi je prijatno u vašem društvu. Poštovani gledalci, gledali ste još jedno izdanje emisije 30 minuta. Za sve vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste voljeli da vidite u ovoj emisiji, to možete uraditi na novoj stranici na Facebooku Dejan Jelača Show 30 minuta ili na Twitteru @DejanJelača. Za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite na YouTube-u, samo ukucajte Dejan Jelača 30 minuta i pogledajte stare emisije. Hvala vam što ste bili sa nama. Laku noć. Budete puni.